Znate sami da je država u teškoj finansijskoj situaciji i da pokušavamo da štedimo na svakom koraku, ali tamo gde ne želimo i nećemo da štedimo, to je na znanju, na vama. Zato smo odlučili da povećamo i budžet za talentovane studente. Odlučiti ko treba da dobije podršku države za studiju u inostranstvu nije bilo ni malo teško, jer najteži zadatak je bio na vama, da vas prime na fakultete gde nije ni malo jednostavno proći na konkursima. Vi ste se sami kvalifikovali, mi samo pomažemo da vam olakšamo boravak na prestižnim fakultetima u inostranstvu. Ali želimo da se vratite u Srbiju i zbog toga naš cilj je da napravimo umeđu vremenu dok vi završite studije poboljšanje ambijenta da imate gde da se vratite i da možete da radite za dobru platu. Mi smo odlučili da podignemo budžet za mlade talente i da sledeće godine povećamo stipendije i za osnovne studije. Do sad su stipendije bile 25.000 dinara mesečno, bit će 30.000 dinara od sledeće godine za ovu generaciju koja će sada dobiti, jer želimo da pomognemo da što više mladih koji su uspešni studenti dobiju motiv i da vide da država na njih misli, računa i da poželimo da se prosto probiju u životu uz, evo, tako neku malu skromnu pomoć države.